Već nekoliko godina Nacionalni savet Slovaka brine o mladim naraštajima u oblasti literature, pozorišta, folklora. Tako je Odbor za kulturu prošlog vikenda u Bačkom Petrovcu organizovao kreativnu radionicu za mlade literarne stvaraoce. Među učesnicima bila je i staropazovčanka Klara Horvat, koja se još u osnovnoj školi počela baviti pisanjem. Na seminaru smo zaista imali mnogo lepih, mnogo lep program, raznovrstan program. Imali smo prilike da dovršavamo neke pesmice, da pišemo neke naše, da li, da li poeziju ili prozu na osnovu ne znam, nekog obr, nekog, neke slike koju, koju su nam pokazali ili, ili čak i pesme, muzike. Dakle, nešto što nas inspiriše, nešto što prvo nama padne na pamet. Do, održavali su da, hteli su da uvek imamo ono naše u tim, u tim tekstovima. Ovakvi seminari ili radionice su potrebni za mlade ljude. Zaista sam jako zadovoljna. Prvo što je prosto treba, treba takav seminar da se organizuje jer mladi su zainteresovani za takve seminare i mislim da treba da traju mnogo duže nego ta dva, tri dana. Ne zato što ne može da se nauči nešto za ta dva, tri dana, ali prosto naučit će se mnogo više za neki duži period i... Boli kontakt se ostvari za više dana nego za dva, tri dana. Klara je učenica srednje medicinske škole i planira i dalje da se bavi literaturom i da izda knjigu.